I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo logaritamsku jednačinu. Logaritam za osnovu 2 od 9 minus 2 na x da je jednako 3 minus x. Kada krenemo da rešavamo ovu jednačinu, uočavamo neke probleme, uočavamo neke stvari koje nam smetaju. Prvo nam u ovoj jednačini smeta ovaj logaritam za osnovu 2. Želit ćemo što pre da ga sklonimo sa jedne strane, a s druge strane, i kada bismo ga sklonili, dobija se neka čudna jednačina. Dobit će se vezano za ove x-ove koji su nepoznati, ovde 2 na x, a ovde samo x. Veoma je teško, gotovo i nemoguće rešiti takvu jednačinu da imate ovde neku stepenu funkciju, a ovde linearnu. Tako da ćemo gledati da na neki način ubijemo dve muve jednim udarcem i da sklonimo ovaj logaritam, a i da nekako, na primjer, ovaj x popnemo isto da bude stepena funkcija, da bude recimo 2 na x. Ono što želimo da uradimo je da celu ovu jednačinu podignemo na stepen dvojke, odnosno da sve to ovo bude gore u izložiocu broja 2. Znači imat ćemo 2 na logaritam za osnovu 2 od 9 minus 2 na x, da je jednako 2 na 3 minus x. Sad mi znamo vezano za logaritam, kada imamo neko recimo, ajde, a na ln za osnovu a od nečega, da to a i ln od a mogu da se skrate. Dakle, u ovom slučaju možemo skratimo 2 na logaritam za osnovu 2 i ostaće nam samo 9 minus 2 na x da je jednako, a ovo možemo da razložimo, znači možemo ga napišemo kao 2 na 3 puta 2 na minus x, odnosno 9 minus 2x je jednako, 2 na treći to je 2 puta 2 puta 2, 2 puta 2 je 4 puta 2 je 8, puta ovo 2 na x nam ostaje, problem nam je ovaj minus. Želimo da izgubimo taj minus ćemo izgubiti tako što ćemo da napišemo to u recipročnom obliku kao 1 kroz 2 na x. Sada dobijamo ovu jednačinu gde se odjednom naprasno pojavljuje neki razlomak i to dole u razlomku je 2 na x. Mi želimo odmah da se otarasimo tog razlomka, tamo smo se oslobodili ovde logaritma, sad nam se javljaju razlomci da smetaju, znači množit ćemo celu jednačinu sa 2 na x. Ja ću množiti sa desne strane, ću dodavati svakom 2 na x, znači bit će 9 puta 2 na x minus 2 na x puta dodajemo mu 2 na x, da je jednako 8 puta 1 na 2, 1 kroz 2 na x i puta 2 na x. Ovde nam ostaje ovo 9 puta 2 na x minus 2 na x puta 2 na x, to je 2 na 2x. Da je jednako, ovde 2 na x i 2 na x se skrati, bukvalno ostaje samo 8 puta 1, a to je 8. I tu osmicu ćemo prebaciti sa leve strane i malo ćemo ovo prerasporediti. Prvo ćemo pisati ovo 2 na 2x, odnosno minus 2 na 2x, neka nam bude prvi član da ih poređamo po stepenima, od najvećeg stepena ka najnižem. Znači minus 2 na 2x, ovde kod devetke je bio znak predznak plus, znači bit će 9 puta 2 na x. Osmicu kad prebacimo sa leve strane menjaju se znak i postaje minus 8, da je jednako nuli. Ovde nam se sada javlja neka jednačina gde imamo mnogo ovih predznaka minus. Želimo da ih uklonimo, množit ćemo celu jednačinu sa minus 1, dakle ovde će nam postati plus, ovde je bilo plus, postaće minus. Ovde minus bit će plus, da je jednako 0 puta minus 1 i dalje 0. Sad ovde uvodimo smenu, dakle uvek kada imate 2 na x i 2 na 2x, odmah se uvodi smena. Smena će biti da je 2 na x jednako nekom novom slovu, recimo slovu t, i onda se nama jednačina svodi, dakle 2 na 2x će shodno tome biti jednako t na kvadrat. Jednačina nam se svodi smenom t na kvadrat minus 9 puta t, plus 8 da je jednako nuli. Ovo nam je kvadratna jednačina. Ako imamo neku kvadratnu jednačinu po t da je recimo a t na kvadrat plus b t plus c da je jednako nuli, koeficijenti a je koeficijent uz t na kvadrat, to je 1.
Znači nemate ništa, ste na kvadratu 1, koeficijent uz b je minus 9 i koeficijent uz c je 8. Sada rešavamo kvadratni način po standardnoj formuli t1,2 je jednako minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a. Odnosno t1,2 je jednako minus b, to je minus minus 9 plus minus koren iz b na kvadrat, to je minus 9 na kvadrat, minus 4 puta a je 1 puta c je 8, kroz 2a to je 2 puta 1, t1,2 je jednako, minus minus 9 to je plus 9, pisat ćemo samo 9 plus minus, minus 9 pa na kvadrat to je 9 puta 9 je 81, minus 4 puta 1 je 4, 4 puta 8 je 32, kroz 2 puta 1 to je 2, t1,2 je jednako 9 plus minus, koren iz 81 minus 32 je 49, kroz 2, t1,2 je jednako 9 plus minus, koren iz 49 je 7, kroz 2, prvo rešenje će nam biti recimo kad uzmemo znak minus, dakle bit će 9 minus 7 pa kroz 2, a drugo rešenje recimo možemo da uzmemo da nam bude sa plus, znači 9 plus 7 kroz 2, t1 jednako 9 minus 7 je 2, pa kroz 2, a drugo rešenje je 9 plus 7, to je 16, pa kroz 2, t1 jednako je 2 kroz 2, odnosno 2 podeljeno sa 2, to je 1, ili t2 je 16 podeljeno sa 2, odnosno 16 kroz 2, to je 8. Sada vraćamo smenu. Naša smena je bila da je 2 na x jednako t, odnosno nama će 2 na x biti jednako, sad umesto t ćemo prvo pisati 1, i to možemo ovako, ovde. Znači, 2 na x, umesto ja da pišem t, pisat ću prvo rešenje ovo, ili 2 na x je jednako, umesto t pisat ću drugo rešenje, 2 na x jednako jedinicu možemo napišemo kao 2 na nulti, a drugo ovo rešenje 2 na x da je jednako 2, osmicu možemo napišemo kao 2 puta 2 puta 2, odnosno to je 2 na treći. Sad ovde ove dvojke nam nestaju, možemo da ih skratimo i dobit ćemo da je prvo rešenje x jednako 0, ili, a ovo drugo rešenje opet dvojke mogu da se skrate i ostaće nam da je x jednako 3. I to je to što se tiče ovog zadatka, dakle dobili smo dva rešenja naše ove logaritamske jednačine. Većina zadataka ovog tipa se svodi na neku kvadratnu jednačinu. Pazite kad dobijete ovaj zadatak da se što pre otarasite logaritma i da nekako namestite da vam nikad ne bude da imate ovde 2 na x, a ovde samo x, jer će biti gotovo nemoguće da se reši takva jednačina. Onda kada dobijete smenu i kada rešite kvadratnu jednačinu po t, vrlo je bitno posle da znate da vratite tu smenu, znači 2x jednako t, s tim što ćete sad umesto tog slova t pisati zapravo ove dve vrednosti koje ste dobili u ovom našem rešenju. Isto kad imate jedinicu, jedinicu možete da menjate sa bilo kojim brojem na nulti stepen, dakle 1 je jednako i 2 na nulti, 1 je jednako i 10 na nulti, 1 je jednako i 55 na nulti, dakle bilo koji broj na nulti je 1. Mi smo ovde iskoristili, zato što imamo ovde kod ovoga dvojku, da i ovde kažemo da je 1, 2 na nulti i dobili smo dva rešenja ove naše logaritamske načine. To je to što se tiče ovog zadatka. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal i da ovaj zadatak podelite sa vašim poznanicima i prijateljima. Mi se uskoro vidimo u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje!